Možeš ti da budeš trener? Ja kažem, naravno da mogu. Dušebrižnici su rekli da ću biti trener 7 dana. Da ne bi ostao 7 dana, ja se potrudim da ostanem narednih 7 godina. Ako sam već dobio šansu, pa zašto bi je propustio? Ljubišan Tomaković je najbliži ili u stvari jedini čovjek koji je najbliži definiciji. Ono je da je on jeste moj fudbalski otac. Meni toliko značajan i toliko bitan, čak mislim ključan za mene i za moju karijeru, jer to je čovjek koji je u pravom trenutku znao da prepozna neke moje kvalitete, da stane iza toga i da naravno izdrži sve moje tada mane. Sava isto komplikovana, ovako pametna, komplikovana, isto malo je, razumeš, ono, i Ćira isto genije, to su genijalci u svom svetu, znaš, mislim. I onda dođem i ja koji sam najgori bio od sve dece i ja to tu bi kažem.